odgovorni urednik. Daj mi da mu ja pokažem, držio. Alo, Srećko Šojić, lider stranke Zdravog razuma. S kim imam čast? Glavni i odgovorni urednik Čurčić. Poštovani gospodine Čurčiću, baš vas spominjem sad. Kojim dobrom? Pa raspravljam s moga advokata Šljevića koliko obeštećenje da vam tražim. Zašto? Za povređenu čast. I što patimo duševni bolovi. Šljević hoće da traži 100.000 evra, a ja se više za dogovor. Ne razumem. Ne razumete? Pa, ja ga razumem. On je advokat, on se drži zakona ko pijan plota, ali ja nisam za to da se povlačimo po sudovi. A ako možemo da se nekako da pronađemo neki nešto tako, ako ne budem prinuđen uza sud, onda može. Ja, gospodine Šojiću, ne razumem vas. Čime smo vas povredili? Pa, Bože, gospodine Čočiću, pa ja sam u vaš list prikazan sa sekirčom u ruke. Jeste li čitali tekst? Ma koji danas čita tekst, to i gledaju svi slike. A ja na vašu sliku u vaš list izgledam ko mesar, ko kasapin. U tekstu piše samo ono što je rekao gospodin Pantić u emisiji. Gospodine Ćurčiću. Gospodine Šojiću. Mi smo, ako ste primetili, stavili veliki upitnik. Ma koji upitnik? Ali se kirče mnogo veće! Dozvolite, gospodine Šojiću. To je samo aluzija na Raskoljnikova, zapravo ironični komentar onoga što je u emisiji tvrdio gospodin Pantić. Ma šta je jedan s tog vašeg Koljnikova, koji je ubio tamo neku rusku babu? Gospodine Šojiću, Raskoljnikov je svetski poznati junak Dostojevskog. Čudi me da to ne znate. Mnogo su vam fini ti junaci, gospodine Ćurčiću. A lalim vera tim vašim junacima. Gospodine. Pravi junaci su teniseri i plivačice, a ne razbojnici, secike se, hakleri i babu ubice. Evo, Šljević, advokat Šljević, vata se za glavu. Ćerko se krsti. Ako želite, objavit ćemo vaš odgovor. Da se pokriješ sa uši, gospodine Ćurčiću. Gospodine. Rusko sekirče i naše sekirče. To su dve različite sekire. Zna se šta je naša sekira, gospodine Ćurčiću. Mislim da je ovaj razgovor postao besmislen. Sto sekirče izgleda... Ko sam izašao iz nekih šumarak, kao da sam ubio Kala Đorđa i Miloša. Stu istu sekiru. Ljubre jedno...